vidjeli ste one detalje prepiske koje sam jučer dobio. I dobio sam sada i nešto što ne mogu da objavim, jer jednostavno nemam konkretnih dokaza. Osoba koja mi to šalje nema konkretne dokaze, ali ona tvrdi da Gastoz zna čim se Anđela bavi i vidio sam ja u tabloidima da kada je Gastoz potvrdio da je istina ono što je Anđela izjavila da oni više nisu zajedno, na kraju tog teksta Gastoz govori da joj čini uslugu. Šta mislite, da li bi ta usluga mogla značiti da neće da kaže neke stvari? Ali ne znam, i nije mi jasno ni ovo. Ranije su Anđelni i Gastozovi fanovi bili njihova zajednička podrška. Niko sada neće da mi odgovori da li su i dalje ili se podrška podijelila. Ne znam, ostaje to misterija. Ali tu misteriju možda večeras riješe Anđela i Filip Car. Vidim da su zakazali zajednički live na TikToku u 9, otkud Filip i Anđela sada zajedno na TikToku. Dok je bila u vezi sa Gastozom, nisu igrali zajedno. Šta li bi Alex rekla na ovo? Vidim da je i ona zakazala live večeras na TikToku, ali i ona u 21. Šta mislite, da li je ovo slučajno? Sada će publika da se podijeli. Zajednička podrška morat će da odluči kod koga će u live. Kod Anđele i Filipa ili kod Alexa. Šta mislite, gdje će više da ih bude?